Širom sveta 27. marta obeležava se Svetski dan pozorišta. Ovim povodom Niško narodno pozorište je otvorilo svoje vrata za sve one koji su želeli da saznaju šta se dešava iza kulisa i pre same predstave. Danas sam ovde da bih videla pozorište i neke lepote koje pruža, nešto što mi često zaboravimo. Najviše volim da gledam neke dubokoumne predstave koje me ostave bez daha. Došao sam danas da vidim pozorište, to je veoma mi drago da vidim pozorište, da posetim ovaj kulturno znamenje. Jednostavno, zainteresovalo me preko infokutka da vidim to, oni su me pozvali i došao sam da vidim garderobu, da vidim parter i to je to. Radoznalu pozorišnu publiku organizatori su proveli kroz istoriju pozorišta i kroz sve pozorišne prostorije. Mi smo organizovali akciju Otvorena vrata Narodnog pozorišta i pozvali smo sve naše sugrađane koji su zainteresovani da vide kako izgleda pozorište iza kulisa, da saznaju nešto više o samoj zgradi, o arhitekturi zgrade, o istorijatu pozorišta u našem gradu, kao i o samoj produkciji predstave i o procesu. Povodom Svetskog dana pozorišta pre svake predstave širom sveta tradicionalno se čita poruka nekog pozorišnog umetnika. Svake godine to je neki poznat i priznat umetnik iz pozorišnog sveta. Ove godine je reč o britanskom reditelju Simonu McBurnu i danas će i pre naše predstave biti pročitana ta poruka za Svetski dan pozorišta. Gde god ima izvođača i publike, igraće se priče koje se ne mogu ispričati nigde drugde, bilo da govorimo o operskim i pozorišnim kućama naših velikih gradova ili kampovima u koje su se sklonili migranti i izbeglice u Severnoj Libiji i širom sveta. Uvek ćemo biti povezani kao zajednica u ovom ponovnom odigravanju, poručuje Mejbarni.